Šta vam je propalo, šefe, ovo? Šta je propalo? Pa se je narušilo. A? Se narušilo ovo. Železnica. Novo? Ne, železnica će li to da ruši? Pa ne, što bi rušilo? Pa ne znam, ja rekao da ovo nešto sad smeta, pošto ovo prolazi. Aha, ma ja vas pitam šta vam je propale tribine? Nema toliko više da održava, niti ima. Ne znam, pitaću zašto bi rušili. Vidjet ćemo.